sad imamo izuzetno dve lepe cice, koje su mnogo perverzne. I šta je najbitnije u svemu ovo, čuo sam da vole perverzan i dobar seks. E, sad ćemo lepo da krenemo sa nekim malo pitanjima, da vidimo kakav oni to seks vole i šta im se najviše sviđa u seksu. Ajde, reci mi prvo ti lepotice, šta najviše voliš u seksu? Šta najviše volim za seksu? Da. Najviše volim grubost. Grubost? Mhm. Što grublji, to bolje. Znači, što grublji seks, to bolje. Da, ali to zahtjeva također i veličinu, i obim, i sve ostalo. Znači, bitna ti je i veličina? Apsolutno, da. Nema to kaže, to laže. Nema problema, imamo takvih momaka, što će se dati videti, nema problema. Reci mi, da li obožavaš seks da se priključi neka devojka, da te malo dotakne, da te pomazi, da se eventualno poljubiš sa njom, eventualno i lizneš? Imala sam iskustva i takvih. Aha. Da, znači, ali... Reci. Ali, definitivno nisam mi pružila ono to zadovoljstvo koje su mi pružila muškarci. Mislim, normalno. Dobro, reci mi samo još, da li gotiviš analni seks? Ne. Ne? Ne. I si probala? Probala milijon puta, ali... Boli ili fuj? Boli, jednostavno fuj. Odvratno. Okej. Okay. Dosta je bilo femkanja, dosta lažnog predstavljanja, najzad pravi gost za emisiju Goli život. Nešo, posljednji borac naše stvari u Srbiji, jedini porno glumac u Srbiji. Jesmo li i kao muškarci poraženi? Pa ja mislim da nismo, ipak se ne damo, ipak da postoje ljudi koji imaju kefala, imaju smisla da rade takav posao i da se bavi takvim poslom. Ali žao mi je što u Srbiji, Srbija je naša prelepa zemlja, prelepe devojke imamo, prelepe žene. Ali što se tiče samih muškaraca, da su da li plašljivi, šta se dešava, ne znam. Svi se toga plaše, ali sam ja ipak odlučio to da radim. I evo, jedini sam u Srbiji koji radi taj posao već 11 puni godina. Nekad je Srbija bila čuvena po svojim muškarcima koji su harali evropskim prestonicama. Sad su svi kapitulirali. Čast Srbije brani ovo nešto žena što je otišao u svet. Muškarci su gotovo izgubili sve. Je li tako? Tako je, može se reći. Ali ipak se ne damo. Ali evo, ti si sad ušao i u ozbiljnu umetnost. Naša najveća umetnica Marina Abramović te je snimala za svoj projekat. Šta si radio tamo? Da, ovom prilikom želim da je pozdravim. Pa bila mi je čast da uradim jedno snimanje koje se... Bilo je specifično, jel' tako? Morali smo da u narodnoj nošnji, nas jedno desetak muškaraca, komplet obučeni naravno u narodnoj nošnji, gde ćemo da stanemo svi u jednu liniju. Uhvatili smo se, recimo, kao kolo, da igramo moravac, ali morali smo da otkovčamo šlic na pantalonama, da izvadimo našu muškost i da ta muškost stoji u erekciji jedno 5 minuta, da se to uslika, verovatno to je slikano kako je to snimano kamerom, pa posle verovatno ona to prebacuje na platno. To je išlo, ja mislim, da za Kanadu, Ameriku, tako nešto je išlo tamo. I za tih nekih 5 minuta što sam ja bio u narodnoj nošnji pod erekcijom, imao sam za ovih 11 godina najveći honorar. To, pa to je velika umetnost. Tako je. Ali jesi uspeo da ostaneš uspravan u toj umetničkoj sceni? Naravno. Što se te scene tiče, bilo je 8 pojedinaca koji su, nema veze iz ove branše koje sam ja, ali bili smo moj kolega i ja još jedan, tako da sam ja bio tu najmerodavniji, najbolji, najbolje se pokazao u tome, tako da bez predrasuda, bez ičega, maksimalno dobro sam odradio to. Jeste li vi gledali jedan drugo, čiji je najveći, dok ste bili u vrsti? Pa jesmo, da, muška posa, gledamo, svi bacimo oko jedan drugom, ali mislim, ja nemam neku fobiju od toga, niti sam zavidan. Ja sam zadovoljan s onim
šta posjedujem i šta imam, tako da je meni to sasvim dovoljno i... Ti hvala, znači imaš hvala Bogu. Solidan alat od koga možeš da živiš. Hvala Bogu, već 11 godina, da. Profesionalno? Profesionalno, već 11 godina radim. Šta ti je Marina rekla? Pa lično, dobio sam pohvale, nešto svaka čas, bio si okej. Sljedeće snimanje, ako bude trebalo neko angažovanje, tu sam odmah na spisku, tako da nema problema. Honorar sam dobio istog trenutka, što sam ja bio zadovoljan i mislim, ja sam tu za saradnju, kogod me pozove, vrlo rado ćemo sarađivati. Dobro, ti nisi samo filmski star, tebe iznanju i pojedine dame iz visokog društva, jet seta, beogradskog, jesu tu veći honorari nego kod Marine Abramović? Pa dobro, ne mogu sada baš pričam o tim nekim ciframa. Tu je diskrecija kod tebe. Tako, kod mene je diskretnost na prvom mjestu, što je najbitnije. Tako da ja poštujem sebe, poštujem te osobe, gospođe, koje me pozovu da to odradimo. Ali je honorar sasvim pristojan. Ja nisam nešto sad... ne smatram se toliko na visokom nivou da ja sad određujem neke specifične i ogromne cene, nego sam ja sasvim normalan i pristojan dečko gdje od tog honorara hranim svoju porodicu. Za mene je to sasvim normalno i od tog posla živim i onda sam za saradnju i za svaki dogovor koji se dogovorimo. Tako kad me neka gospođa kaže nešto, da li se slažeš, nemam recimo toliku sumu novca koliko ti tražiš, ali imam recimo 20% manje, da li može? Da, naravno. Znači ima kod tebe popusta, sigurno. Pa naravno. Znači, ja sam za svaku saradnju, što se toga tiče. Šta, dođe neka besna kova po tebe? A dobro, nije baš do toga došao, ali da, je bilo čisto... Vozete u neku vilu na Dedinju, tu su najslavnije Srpkinje i ti stupaš u akciju. Naravno, baš tako. Dešavalo se, bilo i toga, ne evo, baš Dedinje, ali je bilo... Mnoge od njih... nepravedno nazivaju sponzoruše i one zarađuju pare isto kao i ti, a plaćaju tebe. Pa o čemu se radi? Pa dobro, znate kako, svako zadovoljstvo košta. Znači... Što je zadovoljstvo veće, to je skuplje. Naravno. Meni ako se jede neki lep kolač ili mi se pije neki lep sok, a to kući nemam trenutno, znači ja sam spreman da odem jel, u poslastičarnicu, u pekaru, da sednem, da platim i to da pojedem. Tako da, znači, svaka roba ima svoga kupca i svako zadovoljstvo ima svoju cenu. Koji je najlepši kompliment koji si ti dobio u karijeri od neke žene? Od neke žene? A bilo je tu dosta komplimenata. Ne, šta ti on je govora? Ne, za mene je najbitnije, ja opet kažem, ja sam sasvim normalan i prirodan čovjek, jel tako, oženjen sam, imam troje dece. Meni je dovoljno, nikad od sebi nisam, Bog zna šta, nešto pričao da i hvalio neki se tako i da sam Superman. Ja nešto. Tako je, sasvim sam normalan i prirodan čovjek, kao i svaki drugi. E sad, rešio sam da se bavim ovim poslom. Pronašao sam se u tom poslu 11 godina. Ne znam da radim možda neke druge stvari, ne znam da radim kao mehaničar, limar, pekar, vodoinstalater. Znam ovo da radim i evo pronašao sam se, 11 godina toga radim i... Kako si suprug objasnio čime se ti baviš? Da je dobro, to samo posao? U početku je bilo tu malo nekih nesuglasica. Naravno, ja svoju suprugu volim, cenim i šta poštujem. Šta ti ona govorila? Ne, nije ona baš to u početku prihvatila, mislim... Je bila ljubavna? Milion žena u Srbiji s kojima sam ja razgovarao, rekli su nijedna mi, ti ne bio nešo prosim. Ti da si moj muž, na spavanju skratila bi na te spavanju za onu stvar. Skraćeno, da. Od koje ti živiš. Naravno. Tako da je to moja supruga i ona vrlo teško prihvatila, ali sam ja njoj dokazao da je za mene to isključivo samo posao. Naravno, ima tu svega u tom poslu, ali... Za mene je porodica. Oni su dobro, mi na ona mjesto. Gleda tvoje porno film. Pa dobro, desi se nekad sad baš. Pretura po diskovima vamo tamo i pusti neka. Da, dešavalo se da gleda. I film. Ona kaže da si bolji u seksu sa partnerkama na filmu dobro, da, nego da, s njom. Da, šta, ali dobro, kao, ja čemu se radi? Da, opet šta si ona rekao? Opet imam ja objašnjenje za svoju suprugu. Ja kažem, ženo,
sreće, o ljubavi. Ja ipak moram tamo da odradim kako urednik kaže da treba da odradim, a ovo što je moja i tvoja intima, to je nešto drugo. Ako ali, svoje žene možeš da ošljariš, a na tako, filmu ne možeš. Tamo ne možeš, tako. Znači, tamo mora da si... Profesionalac. 100% efikatan. Napet kao puška, moraš je, u svakom tako, momentu da bude. Tako je, baš tako. Kako si rešio da živiš od pornofilma? Pa eto, pre 11 godina listao sam neki časopis i u jednom članku potrebni porno glumci za snimanje filmova za naše i inostrano tržište. Hajde tako da probaš nešto. Okrenuo sam broj telefona, dobar dan, dobar dan. Ja sam taj i taj, predstavio sam ko sam, šta sam, odakle sam. Dotični gospodin mi je rekao, dobro nešto, nema problema. Da li imaš partnerku s kojom bi snimio to prvo snimanje i uradio? Naravno, rekao sam, nema. Mislim, koga sada pozovem da kažem, ej, ajde, hoćeš sa mnom na snimanje, idemo da snimamo porno film. I to probno snimanje? Ne, nije bilo probno snimanje, odmah prvo snimanje. Znači, i to probno se plaća. Tako da sam ja rekao, nemam, ali u svakom slučaju, gospodin me, taj dotični, rekao, dobro, nešto, nema problema, dođi tad i tad. Posle 3-4 dana rekao mi je lokaciju u Beogradu gde da dođem. Samo mi je rekao, nemoj da se prazniš, znači nema ništa, nema seksa, dok ne dođeš ovde na snimanje. Okej, okay, mislim, naravno, imao sam ta 3-4 dana malo tremu, ne znam, nisam znao kako da se postavim, kamere, reflektori, šta ću ja da radim, da ću ja to moći. Jer ipak nije isto ispred kamere i kad si sam sa ženom u sobi. Pojavio sam se na tom prvom snimanju. Naravno, bila je devojka vrlo lepa, zgodna, izuzetna, gde sam ja, nisam, u jednom trenutku nisam znao kako da se postavim, mislim. Prišao sam gospodinu tom za koga sam došao da radim, pitao sam ga šta, kako, kako treba da radim. Samo mi je rekao, Nešo, opusti se, kao da si sam u sobi, ne obraćaj pažnju na kamere, na reflektore, kreni i pokaži se u najboljem svetlu, u najboljem duhu, znači daj sve od sebe. I onda sam sam se krenuo kao da, da i onda sam sam sebi rekao, onda sam sam sebi rekao, Nešo, ovo ti je ključna tačka u tvom životu. Ako se sad pokažeš kako ovo je treba, biti ili ne biti. Tako je. Znači nešto sam u glavi otkačio i rekao sam, Nešo, možeš ti ovo da uradiš, kreni. I onda sam krenuo, odradio sam maksimalno dobro, što god je moglo bolje da se odradi, ja sam odradio ništa. Potpisali smo ugovor, dobio sam taj prvi honorar. Gospodin mi je rekao, Nešo, bio si odličan, zvaću te u narednih 3 dana. Tako je i bilo, tako je i bilo. Isti gospodin me je zvao posle 3 dana, zakazali smo drugo snimanje. Povezao sam se sa još pojedinim ljudima u Srbiji, u inostranstvu i evo to teče već 11 punih godina. Slobodan Stanković, vlasnik mnogih erotskih i porno magazina kod nas, on je praktično jedini pravi producent porno filmova u Srbiji. Tako je. Slobodan Stanković i zahvaljujući Slobodanu Stankoviću... On je tvoj menadžer. Jeste. Da, naravno, radim za njega, za ljude koje radim u inostranstvu, on pregovara što se tiče mog snimanja, on odlučuje, pregovara što se tiče mog honorara, tako da u jednu ruku mogu da kažem da je i on moj menadžer i urednik i vlasnik svog časopisa. I za njega sam dosta, dosta uradio filmova i scena. I zahvaljujući Slobodanu Stankoviću, ja sam, jel, postigao ovo dana što je... Koliko si snimio filmova za ovih 11 godina? Za ovih 11 godina, po nekoj mojoj proceni, ja mislim da sam snimio preko 80 filmova. Koliko si 50... partnerki promenio? Partnerki, pa bilo je, što se tiče tih snimanja, bilo je u nekoj sceni gde se pojavljuje jedna partnerka, dve, nekad sam imao scenu sa 2-3 partnerke, nekad sa jednom, ali otprilike za tih 80 filmova, otprilike negde oko 200 partnerki različitih, naravno. A privatno, mimo kamera, si imao
duplo više. Pa dobro, sad, ali... pa ajde recimo da kažemo da sam imao duplo više. Od... Šta misliš, jesi ti rekorder u Srbiji? U Srbiji? Pa ne znam. Ne znam, opet kažem, ne volim da pričam, ne volim da se hvalim, možda je neko pa nevezano za možda snimanje. Možda su neki možda... vodoinstalateri molare imali i više žena od tebe. Tako je, tako je. Jer naravno. Oni svaki dan rade po kućama. Tako je. Pa dobro, radim i ja po kućama, ali zavisi šta. Ali ne znam. Pa dobro, i slične poslove radite. Tako je, i on, da. I oni imaju tu dodatnu aktivnost kad tako poprave kvar. Tako je. Oni popravljaju sve kvarove u srpskim kućama. Tako je. Tako i ti. Tako je, naravno. Kako je krenula tvoja internacionalna karijera? Pa eto, internacionalna karijera je krenula tako što sam imao prvu ponudu da radim za... Ja mislim da je Mađarska bila u pitanju. I onda mi je gospodin za koga sam radio to prvo snimanje rekao nešto, ovo zavisi, ovo snimanje zavisi da li ćeš nastaviti karijeru za strano tržište da radiš i dalje, pa će to da se proširi na celu Evropu, ili ćeš samo ostati da radiš u Srbiji za srpsko tržište. Jer ja u početku sam radio samo za srpsko tržište. I onda sam ja opet isto mora kao i prvi put kad sam se pojavio na snimanju, da dam taj svoj maksimum i da se pokažem u najboljem svetlu. Kakva je to scena bila? To je bila baš hardcore scena, baš je... Opiši. Wow, da opišem. Nema nikakve cenzure, nema. Ne, mislim... Šta si radio? Morao sam da imam scenu seksa sa dve vrhunske devojke, koje su prelepe, manekenske građe, koji izgledaju veoma, veoma lepo i atraktivno, gde sam ja imao zadatak i takav sam, jednostavno, dobio sam takav ultimatum. Nešo, moraš, jednostavno moraš to da ih... To ti je bilo pitanje života i smrti. Nešo, moraš da ih, malte ne, uništiš. Nešo, moraš... Da ih ubiješ... Da ih, tako je, bravo, od, bravo. Mislim, od, da, baš od toga. Od toga od čega živiš. Naravno. Da. I onda sam rekao, Bože, da ću ja to moći, Nešo, rekao, ne znam, Nešo, potrudi se, šta, kako, šta da pojedem, šta da popijem da bi to uradio. Međutim, ma daj, Nešo, bre, možeš, kreni. Mislim, bilo je, stvarno je bilo dobro i evo. Kako je bilo? Šta si im radio? Branio si čast Srbije? Naravno, jednu sam tu kao i drugu vuku za kosu, treću. Šalim se, naravno, bilo je, pa naravno, seks kao i svaki drugi. Taj malo neki perverzni seks, hardcore, ne znam baš sad koliko bi smeo da se izrazim, ali je bilo baš, baš žestoko. Gde sam scenarista bio zadovoljan, jel tako, i eto već... To nije moglo ni scenarista da zamisli šta si ti uradio pred kamerom. Tako je, tako je. Znači, svi ljudi misle da je to lako. Lako nešto, šta? Odeš na taj posao, odradiš... Uzmeš parice, dođeš kući, međutim, nije to, nije lako, verujte mi. Mnogi, mnogi ljudi s kojima sam ja pričao, imam dosta drugova, prijatelja i neprijatelja. I svi me pitaju šta Nešo, kako je to... Dobro, ali tebe ljudi zaustavljaju na ulici. Da, svakodnevno. Gore, Nešo, care, svi te prepoznaju. Svakodnevno i sata u sat, iz minuta u minut, tako je. Da, pa mislim, dobro, 11 godina baviti se ovim jedinstvenim poslom u Srbiji, gostovanja dosta na dobro, a kako televiziji. Kako si ti dobio nadimak kojim te potpisuju na tim filmskim špicama? A da. Neša manijak. Neša manijak, da. Mislim, pomislit će narod da sam stvarno neki manijak. Naravno da nisam. Što se vidi da nisi? Naravno, ja sam sasvim normalan dečko, porodičan. Pa da. Kulturan. Ali manijak ima... Više smisla. Manijak sam dobio... Kao izraz kvaliteta određenih. Tako je, tako je, naravno, naravno, u mom poslu. Pa dobio sam ga tako zato što je gospodin Slobodan Stanković, koga pozdravljam. Radio sam scenu seksa za strano tržište sa nekom vrhunskom devojkom manekenkom. Ona iz... Ja mislim da je Hrvatica, ne znam, tačno nebitno je, ajde, nek bude diskretno. Gde je Stanković objasnio meni nešto, saslušaj me 5 minuta da ti objasnim scenariju. Okej, nema problema.
ja ga upravo slušam tih 5 minuta, Nešo, i si saslušao sve što treba, jesam, Nešo, krećemo da radimo, naravno krećemo, sve on to što je meni objasnio tih 5 minuta, ja sam se verovatno udubio u posao, ne zanima me kamera, ne zanima me ništa. Više sve, si se udubio u partnerku nego u posao. Tako je, sve to što je on rekao, sve to palo u vodu, gde čak nisam ni obraćao pažnju na kameru, ni ništa, gde je Slobodan Stanković ugasio kameru i stave i gleda me, naravno pustio me, ja sam se udubio, akcija je krenula i dok sam se ja u jednom trenutku okrenuo, pogledao ko njemu, video sam da se on smeje, kamera ugašena, i on kaže meni, pa dobro Nešo, jel si ti mene slušao ovih 5 minuta šta sam ja tebi rekao, šta ti treba da radiš? Pa rekao, jesam. Pa što ne radiš tako? Pa rekao, ne znam, eto ispalo. Koji si ti manijak, ti si stvarno manijak. I eto, i ostalo je Neša, manijak, i eto. I ti shvataš kao kompliment što na špici naravno, piše naravno, Neša manijak. Naravno, znači to je pseudonijom u filmu Neša manijak. U to je umetnički, tako svoje je, tako umetičko je, ime. Tako je, tako je. Šta si sve doživljavao na snimanjima? Tu je bilo Jorgija na yes. Košutnjaku, yes. Evo recimo ta yes. scena, to je dramatično bilo. Ljudi su yes. okolo džogirali, a ti si bio u akciji. Jeste, kako da, je to pa izgledalo? Bilo je tu različitih, ako ste profesionalac, morate da radite, znači, što god scenarista, urednik kaže da mora da radite, znači, vi nemate da kažete, e, ovo hoću da radim, ovo neću da radim. Kao recimo što pozovete molera i kažete mu, e, moraš da mi okrećiš kujinu i sobu. I on vam kaže, e, kujinu ću da vam okrećim, sobu ne. Naravno, tako i kod mene u poslu, znači... Konkretno ta scena u Košutnjaku? Morate da radite i na minus 15 i na plus 40. Eto, desilo se to na Košutnjaku gde smo radili na plus 40. Naravno, skinula se... Pa bila je akcija. Koliko je bio učesnika? Pa bilo je 3-4 učesnika. Ja, kolega i još dve devojke. Mislim, ne možemo da krenemo. Krenemo da radimo, napadaju nas komarci. Krenemo da radimo... Ajde, tamo rešimo problem s komarcima, upalimo vatru, napravimo neki dim. Smeta dim, kvari kameru. Tamo sredimo to, krenemo da radimo. 15 minuta kreće akcije. Dvoje čikica od 50-ak i kusur godina prolaze pored nas, džogiraju, mislim, pauza, prekida i sve. Oni stali, izgubili se kad nas videli da smo svi goli. Jao, šta je ovo, daj da zovemo miliciju, stani, kakva je milicija, ljudi, ne radimo mi ništa, mi ne ubijamo, ne pljačkamo. Mi se samo volimo. Mi snimamo filmove. Tako je. Mislim, posle smo imali problem da ih oteramo. Oni kao vojeri, kao džogiraju, ali se sakriju tamo iza neke šumice, pa gledaju. Mislim, to je identično snimanje bilo, ali mislim, bilo je svega, znači raznih događaja, raznih stvari. Čekaj, snimao si i ne samo na plus 40, nego si snimao i kad je temperatura ispod nule, napolje. Tako je, bilo. Kako je to scena u Vojvodini? Na minus 15. Pa ja mislim da je to bilo jedno snimanje pre jedno 6-7 godina. U Zrenjaninu je bilo na minus 15, tako je, januar mesec. Trebali smo da radimo neku scenu, ali uvodna nam scena treba napolju. Pored nekog jezera, neko veštačko jezero, šta je, ne sećam se baš dobro. I tu smo trebali, scenario je takav bio kao da se upoznajemo ja i devojka i ništa, krenemo kao odmah u akciju gde ona meni trebala samo tu da me oralno zadovolji, jel tako? I onda kao, mislim da se ne cimamo tu, da pređemo jel, u neku sobu gde je malo toplije. Međutim, na minus 15 otvoriti šlic i 10 minuta da vas neko oralno zadovoljava, to je katastrofa. Ali, mislim, takav je scenarij bio gde ste morali, gde sam morao i to da uradim. Mislim, odradio sam maksimalno dobro, ali ako ste profesionalac, mora da radite sve. Šta si odbio? Kakvu si ulogu odbio? A pa bilo je tu dosta uloga, mislim. Ja koje si odbio? Pa bilo je tu ponuda, recimo, da snimam čim sam počeo da se bavim ovim poslom, pa posle nekih godinu dana, kad su već ljudi, producenti videli šta, kako, producenti jel, koji snimaju ovu vrstu seksa koju ja snimam, snimaju i gej filmove, gde sam ja imao ponudu da budem vrhunski plaćen da snimam i gej filmove. Naravno, ja sam to odbio.
jer se nisam pronašao u tom svetu. I ja mislim da, ne znam, možda bi to uradio za neke velike, velike pare. Da neka nevladina organizacija plati. Tako je, znači, da... ali kažem vam, imao sam ponudu da to radim, ali sam taj posao odbio. Jedino je to što sam odbio, inače drugo ništa. Jesi učestvovao na paradi ponosa? Naravno da ne. Zašto? Pa ne, iskren da budem, ja nemam ništa protiv gej momaka. A gej glumci su više plaćeni od vas? Naravno, i čak šta više, mnogo više imaju posla nego mi. Narod to mnogo više traži, to ide za strano tržište. I tvoje partnerke su isto bolje plaćene od tebe? Jesu. Jesu, pa do, ne znam, ja se to pitam 11 godina, zašto su žene, devojke više plaćene od nas? Zašto? Ti se nisi izborio za muška prava u snimanju pornofilma? Naravno, ja se pitam tih 11 godina zašto. Mislim, ja sam tu ipak dominantan 80%. I od tebe sve zavisi? I od mene sve zavisi. Da li će da ti ide, da li neće? Tako je. Što recimo... Nema devojka... snimanja ako tebi neko... Tako je. Što devojka, žena recimo... Ona može da odglumi, da isfolira i da je lepo i da doživi orgazam i da, mislim, njoj je mnogo, mnogo, mnogo lakše. Kod tebe je sve očigledno. Kod mene, tako je. Ja mora i da budem potentan, i da odradim scenu, i da uradim završnicu. Znači, to sve mora da se vidi, sve mora da se snimi. Znači, faktički, od mene snimanje zavisi 80% od mene, jel tako, od muškog partnera. Ali, devojke su plaćene, jel, žene... skuplje od nas. Gdje se zaljubio neku partnerku? To te je pitala i supruga. Pa da. Pa dobro, jeste, bilo je toga, čuj, zaljubiš se, mislim. Ja opet kažem, za mene moja žena najlepša i za mene moja žena žena, stvarno. Ali bilo je tu, naravno, dođe lepa, zgodna devojka, manekenka, vrhunski građena, stvarno... I ti se odsečeš, ne možeš bude... ništa. Pa nije baš da ne može. To se još nije desilo. Nije. Da kucam u drvo, ne. Ne. To se još nije desilo. Znači, kod tebe nema greške? Desi se. Desi se. Ne mogu sada kažem da se ne desi. Najveći porno glumci, najveće svetske porno zvezde omanu, zakažu, pa se to desi i kod mene. Ali se nije, recimo, desilo gde sam došao na snimanje, a da ga nisam završio. To se nije desilo. Znači, bude tu malo neke pauzice... odmaranja, tuširanja, već, šta mi praktikujemo u samom snimanju, ali uglavnom snimanje se završi. Najveći svetski porno glumac je nedavno gostovao na Svetom Stefanu i snimao je uzbudljive scene sa jednom od tvojih bivših partnerki. U čemu se radi? Da, pa recimo najveća svetska porno zvezda je... imala scenu seksa pre par godina na Svetom Stefanu, gde je mene angažovao jedan gospodin iz Australije. Nešto smo morali tamo da radimo za njihovo tržište, gde sam ja sutradan ujutru imao istu scenu, ne istu scenu, ali sam imao scenu sa istom partnerkom koju je imao, jel, najpoznatija naša svetska zvezda, scenu seksa. E, kako se on zove? To je Rocco Siffredi. Jesi ga upoznao? Nisam lično, mada sam imao prilike, ali bili smo na istom mestu. Dobro, i partnerka je pohvala tebe da si bolji od najveće porno zvezde. Pa dobro, nije baš da me pohvalila. Rocco Siffredi je Rocco Siffredi, ja mislim da to zna cela Evropa i ceo svet. Čovjek ima i svoju produkciju, ali sam dobio kompliment od partnerke s kojom je on radio, od glumice. Radio sam ja da je zadovoljna i da je bilo mnogo, mnogo lepo. Da je čak šta više uživala u samom činu seksa i snimanja nego što... Više s tobom nego sa najvećom porno zvezdom. Pa, tako je ona rekla sad, koliko je to istina, ja ne znam. Da li je verovati... Ženska čudje. Tako je. Mnogo, mnogo. Mnogo komplikovana rabo. Tako je, tako je. Znači, naše porno tržište je zamrlo kao i cela Srbija. Pa jeste. U zadnjih par godina je sve to stalo, sve se to nešto Srbima promenilo. Srbima više nije ni do seksa. Pa ja mislim da jeste, ali sve to nešto, da li je to još tabu tema, da li se to naš narod nešto
kako da se izrazim, ajde da se izrazim malo sad vulgarnije, da se to naš narod nešto kao folira, svi mi nešto glumimo. Nekom kad pomenete pornografiju, seks, svi nešto su kao gadljivi. Mislim, da je sramota biti go, ljudi bi se rađali obučeni. To je činjenica i to je naučno dokazano. Ali naš narod, ja kažem, naš narod, naše devojke, imaju 70% više smisla i tog samog seksualnog čina nego što su najveće svetske porno zvezde, glumice, recimo Mađarice. Naše žene su za mene najseksipilnije žene na svetu. Ja sam, recimo, imao... Znači, kona se govori tako mlada, već Mađarica, tako. Međutim, Srpkinje su opasnije. Tako je, tako je. Naše žene... I dalje ne razumem sam taj čin, sam taj vrhunac seksa kad treba da dođe kod naših devojaka, sve to nešto i dalje... Ti si se razočarao u svoje najlepše partnerke. Jesam. Jesam. Baš zbog te stvari koje smo evo upravo pričali. Lepa si, mlada si, zgodna, dobro izgledaš. Mislim, ne moraš ti da snimaš porno filmove, ne moraš ti da budeš ono... Ali uživaj u životu. Uživaj u životu, da, naravno. Ako sam ja, ja kao ja, odlučio da se bavim što sam muško. Ne kažem ja sada svaka devojka mora da snima porno filmove i da se bavi, ali pričamo o privatnim stvarima. Sednamo, popijemo piće, sviđa se ona meni, ja njoj, ja pomenem neku tu malo ljubavnu, nemam pojma, kombinaciju, da ne kažem neku kres kombinaciju. Ne, kod naših devojaka to nema, to ne postoji odmah. Znači moramo da izađemo još nekih 5-6 puta, na 5-6 večera, još nekih 3 mjeseca da se upoznamo, pa tek onda... I prođete volja više. Mislim, dok toga u Evropi nema, verujte mi, kako u Mađarskoj izgleda, to nema. Kako izgleda u pravoj Evropi? Da se ljudi pripreme sad, evo sad smo i mi tako na pragu Evropi. Tako je, znači, evo meni se desilo gde sam otišao van Srbije, znači, neka bude recimo Bosna, ajde, sedamo, popijemo piće, devojka sedi sa susednim stolom, sa drugaricom, dopadnemo se jedan drugom, devojka čuje šta radim, čime se bavim, ja čak i ne znam ni ko je ni šta je, zna devojka da u kom sam hotelu prespavao, da sam tamo, zašto sam došao, devojka mi se ponudila sama, jel možemo da izađemo uveče, naravno videli smo, izašli i uradili smo to što smo trebali da uradimo, jel tako, znači svideli smo se jedan drugom, ne znači, vidim razlog Srbije zašto... Srbije u tom pogledu da je zatucan. Ja mislim da jeste. Bio je sajam erotike kod nas u Srbiji 3 godine. Evo, 3 godine nemam. Da li će ga biti ponovo, da li neće. Što bi ja stvarno voleo, mislim, zašto da ne? Mađarska, Slovenija, Nemačka, Austrija, svi imaju sajam erotike, jedino Srbija nema sajam erotike. Zašto? Srpkinje su najlepše žene na svetu. Srbi su najlepši momci, najlepši ljudi na svetu. I moraju naše lepote da se potucaju po svetu umjesto zašto da dođu bismo... ovdje da se pokažu tako, na zašto mi ne bismo imali sajam erotike? Mislim, zašto ne ukinemo sajam turizma, sajam automobila, sajam kozmetike, sajam... Nemam pojma, dajte ljudi... A ko je zabranio sajam erotike? E pa to već ne znam, ja mislim da to ljudi koji su odgovorni za to, da oni bolje opet znaju... Ali meni je stvarno krivo i nadam se, volio bih da ga ponovo bude, da se to vekoveči, da to bude, da to krene ponovo. Da to bude ponos i dika Beograda i Srbije. Zašto ne, zašto ne. Jedni Rumuni imaju sajam erotike, Mađari, kod njih je to svetska atrakcija. Najčuveniji, najpoznatiji je sajam erotike na celoj planeti u Budimpešti. Praktično, čitava... Svetska porno industrija je u Budimpešti. Tako je, Budimpešta, tamo... Ranije su bili poznati švedski akcioni, tako nemački je porno filmovi. Tako. Sad se sve snima u Budimpešti. Pa, 80%. Kako je Budimpešta postala prestonica svetske porno? Evo, baš zbog toga što upravo cijelo vreme i pričamo. Sve se vodi sad oko toga. Znači, sama suština... tog mentaliteta, kod njih su legalizovali sve živo, javne kuće, prostitucije, snimanje pornića, dobro, mislim i kod nas nije zabranjeno snimati porniće, evo ja radim u Srbiji 11 godina, ali kod nas nema prostitucije, zabranjene javne kuće, mislim dobro, opet ja tu
niti mi je mesto, niti vreme da se ja tu nešto pitam, niti da odlučujem, ima ko to odlučuje o tome. Ali Mađarska je recimo cvetala, njihov budžet je cvetao od poljoprivrede, je li tako? Evo, i oni više od sada zarađuju od pornografije nego od poljoprivrede. Tako je, njihov budžet cveta baš isključivo od toga. Kod njih za sajam erotika koji traje 2-3 dana, 5 već koliko, kod njih dođe poseti sajam 700-800 hiljada, milion ljudi. Mislim, što je stvarno izuzetno dobro. Ali kod nas ne znam. Kako si počeo da radiš u Budimpešti? Pa ne, u Budimpešti obično sam par snimanja, možda sam neko snimanje imao baš isključivo u Budimpešti, ali sam uglavnom snimanja što se tiče tamo za to tržište, za njihovu produkciju, uradio ovde kod nas u Srbiji. Znači, njima je verovatno jeftinije i lakše, nemam pojma šta se već dešava, okrenu menadžera mog, drugog, trećeg, već šta, kako, e, zovi mi Nešu, nađi takvu i takvu glumicu, odradi mi takav i takav scenario, plaćam toliko i toliko i to je to. Znači, jer se manje plaća u Srbiji snimanje porno filmova nego u Budimpešti ili negde u Evropi? Definitivno, definitivno. Čak šta u Mađarskoj, amater koji dođe na prvo snimanje ima duplo veći honorar nego ja koji sam... Kao najveća srpska zvezda. Nego, dobro, to ste vi rekli, ja opet bolje da vi to kažete, nego recimo ja koji sam već najpoznatiji u Srbiji i jedan jedini koji radim 11 godina profesionalno. Znači, njihov amater u Mađarskoj ima duplo veći honorar nego ja koji sam profesionalac u Srbiji. Nego najveći srpski porno star. Tako je. Zašto je tako? E, to se ja pitam i ne znam. Za to nemam odgovor. Dalje, Srbija naša takva kakva jeste. Teško je, teško se živi, šta je, ne znam, ali što se toga tiče. Ja bih voleo da odem na snimanje i da recimo dobijem 500 eura za tu jednu scenu. I recimo da imam takvih 7, 8, 10 snimanja mesečno kao što je bilo do pre par godina. Ali žao mi je što to mora da kažem, sad 7, 8 i 10 snimanja ne mogu da imam za 3 meseca. Kakve si sve scene snimao? Kakve sve filmove? Pa bile su tu različite scene od klasičnog seksa do perverznog hardcore koji smo malo pre pomenuli. Scena sa jednom gospođom, sa dve, sa jednim tipom i dve gospođe, sa osam muškaraca i dve gospođe, takva je scena. Kakva je to bila? Gde si to snimao? To je radio gospodin Slobodan Stanković, tu hardcore scenu, isto naravno za strano tržište. To su prave orgije. Tako je, osam muškaraca i dve devojke. To je bio masakr. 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 Ubili ste od one stvari. Pa, ja nisam umeo baš da toliko da se snađem, ali je bilo, baš je bilo ono perverzno, hardcore, bilo je ubitačno. A šta piše u scenariju, na primjer, za jednu scenu? Šta treba da radiš? Kako izgleda scenarij? Ne, obično je to bilo, nema tu pisanja, mislim, dođe te na snimanje, scenarista vam kaže, Nešo, radiš scenu seksa sa ovom starijom gospođom i sa mlađom. Treba da uradiš, prvo napadaš stariju, pa se posle priključuje mlađa i onda, kaže mi već, moraš da imaš par minuta oralnog seksa, par minuta jednu pozu, par minuta drugu, par minuta treću, i onda završnica. Znači, sve se skoncentrišete na samog scenaristu što vam kaže da biste to maksimalno dobro uradili, jer što njemu treba, a ne zato što vam... Koliko je to stvar improvizacija, koliko scenarija? Pa dobro, ima tu, znači, improvizuje se to, ali scenario je sam scenario, jer ipak to neko naruči. I taj koji naruči takav scenario, on želi da dobije tako nešto. Znači, mi se maksimalno trudimo da ipak to profesionalno uradimo, da taj za koga radimo dobije to od nas što je radio. Jer da bi, ako uradimo nešto dobro, znači imat ćemo angažman za sledeći put. Jer vi ste došli tu da zaradite, da uzmete pare. Ja te pare nosim kući i od toga živim.
a ne da uradim kako je meni volja, kako meni padne na pamet i onda sledeći put automatski nema više posla. E. Koju scenu bi izdvojio? Koja ti je najduža porno scena koju si snimio? Vremenski najduža? Da. Pa dobro, nije bilo tu nešto najdužih scena. Obično je to, ta jedna scena se snima, sad ne znam, to opet scenarista zna, njemu ja mislim treba nekih pola sata, 45 minuta materijala snimljenog. Zavisi, ta može scena jedna od 45 minuta da se snimi i 2 sata, razumete? Ne valja ovako, pogreši se ovako, e aj sad ovako, e devojka nije dobro namestila kosu, e nešto nisi je dobro namestio. Znači ima tu, dešava se pomeranja, pa ajmo ponovo, pa ajmo. Znači dešava se da se ta jedna scena, recimo 45 minuta snima 2 sata, a desi se gde završimo i za, u cugu, mislim. Krenemo bez greške, bez stajanja, završimo za 45 minuta, sat vremena. Najduži seks koji si imao pred kamerom? Najduži seks? U minutaži? Da. Bez prekida? Pa ne znam, ja mislim da sam to radio za neki... Dalje, slagaću vas, ne znam, dalje to bilo nešto za Rumune. Tek sam počeo da radim, 2000-te sam počeo da radim, to je bilo možda 2002. Dve godine kad sam počeo da radim, morao sam konstantno da imam scenu seksa bez prekida, mada to posle ne znam već kako ide kamermani, da li to ide u montaži, da li se montira, ali morao sam nekih 20-ak minuta non stop bez prekida. Znači 20 minuta bez prekida sam morao. Otkivanje sve, ne? Tako je, tako je, tako je. Taslečenje bez prekida. Tako je, da. Da. Nešto, na kakvim sve lokacijama si u Srbiji snimao porno filmove? Pa bile su to lokacije, bile su to od hotela, luksuznih vila, kućica, zavisi kakav je scenarij bio, ali su to uglavnom luks, hoteli, privatni smeštaj, vile i tako. Jeste negde uhvatili na delu aktivisti, penzioneri, voajeri? Voajeri, je, da. I šta kažu oni? Ništa. Evo, ovo moram da ispričam kratko. Snimali smo u Novom Sadu, u nekoj prelepoj kućici koja je prizemna, ali je mnogo lepo odrađeno i dvorište, ali je ona na nekoj periferiji Novog Sada, ali je nekih jedno 5 metara od nekog šetališta puta nekog. I onda snimanje u toku, na sredini snimanja, znači baš u najjačem jeku snimanje traje, gde smo mahinalno, gde je partnerka s kojom sam radio u samom vrhuncu i činu seksa pogledala ka prozoru i vrisnula, aaa, sileđi! Mislim, mi smo se tu ono uplašili, izgubili, kakve sileđi je sad, znao, pauza odmah, kamerman, šta je bilo? Na prozoru stoji momak i devojka, ovako gledaju i ne trepću, gde je ona reagovala i videla, da, i videla ih je, gde oni i dalje stoji i gledaju. Mislim, mi izašli i otvorili prozor, šta radite? A kaže, ništa, mi stojimo ovde, kaže, već 15 minuta i gledamo šta vi radite. Mislim, bilo je strašno, ono, mislim, daj ljudi, pomerite se, mi radimo ovdje. Mi smo profesionalci, da, mi nema snimamo to film. Ništa lično. A, kaže, snimajte vi, nama to ne smeta, kaže. Pa rekao, gdje sam ja, naravno, rekao, pa daj, pustite ljude, neka sednu i neka gledaju, neka uživaju već, neka sednu tamo. Dajte iza neku, kamere. Tako, iza kamere u ćošak. I jesu sedu. Seli oni? Ne, naravno da nisu, oni su otišli. A inače, ljudi 15 minuta sede i gledaju ovako na prozoru, mi to ne vidimo, i gledaju sam čin i samo snimanje, vrhunac snimanje. Ali tebi smeta seks pred publikom? Naravno da ne. Nikakvu fobiju od toga nema, mislim. Opet moram da kažem, ako ste profesionalac, kao što možete da imate scenu seksa u sobi sami sa partnerkom, tako morate da imate i možete pred kamerama. Da li bila jedna kamera, dve, tri, pet, 10 ljudi oko vas, 15 ili 1000, meni je sve jedno. Kako gledaš ti na ove amatere, najveće zvezde koje snimaju svoje seksualne aktivnosti, sam svoj majstor snimaju i emituju preko interneta i uspevaju da posrnu karijeru dignu? Dobro, to je već nešto, ja se s tim ne bi bavio nikad u životu. Znači, ako se već bavim ovim poslom, znači da opet postoji taj neko
koji će to da odradi profesionalno i da to vaše delo što ste vi odradili uputi na mesto koje treba da uputi. A da ja sad nešto privatno sam nešto radim, pa da ja sam sebe nešto dižim i da kažem, ja mislim da to ne bi uradio i mislim da nema potrebe za to. To je ipak malo, ja to shvatam malo drugačije. Ali postoji ljudi koji stoje iza vas i oni su najmerodavniji da vi to što umete da pokažete, da upute tamo i da proslede tamo gde treba da se prosledi. Znači, ti si protiv te amaterske pornografije koju lansiraju pojedine zvezde? Naravno, naravno. Mislim, nemam ništa protiv, ali ako hoćeš da radiš to profesionalno i da budeš pornoglumac, kaži kao ja, hoću da budem pornoglumac, hoću da radim, hoću se bavim ovim poslom, ne radim ništa loše, ništa strašno, nisam kriminalac, lopov, terorista, indijanac, kaubojac, hoću da budem porno zvezda, ljudi ima koji to rade, koji se bave s tim, oni stoje iza vas, odradite to, budete plaćeni za to i ljudi to plasiraju gde treba da se plasira već. Mislim da je to sasvim normalnije i najprirodnije što se tiče tog posla, barem ja to shvatam tako. Kad su na internetu objavljeni porno filmovi Severine, ona je doživela planetarnu slavu i postala je najveća zvezda u regionu. Da. A očekivalo se da će to uništiti karijeru, a to je samo pomoglo njenoj karijeri. Da. Pa slušajte, najveći blam čovekovu životu koji može da se desi, može da mu preokrene život u životu i da mu donese mnogo veliku slavu. To je baš upravo to što se desilo Severini, koju ja ovom prilikom pozdravljam i cenim je i poštujem je, i to je za mene izuzetno lepa žena, privlačna i jedna za mene od najlepših, jedna od najlepših žena. Ali to što se njoj desilo, sad da li se to desilo njenom krivicom, njenom voljom ili to već ja stvarno ne znam. Dobro, ali ona je sa svojim porno filmom sve vas profesionalce bacila u zasenak i ona vas je sve nadmašila, svi su govorili o njoj, a o vama niko. Pa znate šta, da bi neko nekom govorio nešto, moralo bi nešto da se desi, jel tako? Znači ja sad kad bi izašao na ulicu i ubio čoveka, naravno to bi sutra osvanulo u, jel tako, u medijima i u novinama i na televiziji. Evo ga Neša, naš porno glumac, najpoznatiji, izašao na ulicu i ubio čoveka. Znači, nešto dok se ne desi, ne može da se sazna. E sad, da li to bilo provokativno ili bilo pošteno, korektno ili šta već, ali, znači, kad to radi Severina, to je događaj sezone. Kad to radi Neša, to je ništa, to je svaki dan. Tako je, to Neša radi svaki dan, da. Znači, tu nema ništa specijalno. Tako je. Severina je poznata na jedan način, Neša je poznat na drugi, ali uglavnom smo tu. Podudaramo se u nekim stvarima. Ona je veća zvezda i u pornografiji od tebe. A dobro, ja sad to neću da pričam. Ne ide baš sada ja komentarišem nešto što se toga tiče, ali samo mogu da kažem da je cenim i da je poštujem i da je... Ona ima mašte za taj posao više nego tvoje partnerke. Pa dobro. Svako ima svoju maštu. Ja mislim da imam najbujniju maštu i najveću maštu i najopširniju maštu što se tiče seksa. Koliko ti sa svojom maštom i seksualnim fantazijama nadograđuješ scenariju? Da, pa dešavalo se i to na snimanju, recimo, gde meni scenarista kaže nešto, odradi mi to, to, to i to. To je neki, hajde, recimo, kao klasičan seks. Gde se ja unesem i gde ja pokažem i dodam još 30% nečega iz moje mašte, gde meni scenarista sam kaže na kraju, u nešto bilo izvanredno, kaže, dobro si to uradio, nisam ti to rekao, ali si mnogo to dobro uradio. Znači, ja imam takvu viziju i meni je takva mašta, što se samog seksa tiče, pornografije, gde je meni mašta širokog shvatanja i da ja stvarno to gotivim i imam takvu tu viziju mašte. Jel ima neke seksualne fantazije koju ti nisi uspeo da ostvariš? Pa ne znam, baš sad, mislim, tih seksualnih fantazija bilo je dosta, mislim. Što god mi je palo na pamet da uradim, da li to na snimanju ili privatno, mislim da sam to uradio, da sam tu moju maštu ispunio komplet, ali ne znam,
Mislim da nema. Možda postoji vrlo nešto, ali nemam takvih predrasuda. Da li ti je neka partnerka nešto odbila što ti je palo na pamet? Ne. Meni što je palo na pamet, da nisam ja monstrum, nisam ja indijanac, ali naravno, ako hoćete da zadovoljite partnerku, postoji razlika između, barem kod mene, postoji razlika između vođenje ljubavi i seksa. U čemu je razlika? To pokušavaju filozofi ovoga sveta da odgovore pa evo, već recimo, vekovima. Evo, neka moja vizija. Kad odete na snimanje, vi imate tamo seks. Ali kad imate seks van kamere i sa osobom koju želite, volite, kao što je moja supruga ili šta već, ako neko već sad voli neku devojku ili ženu, to je razlika. Znači, ja razlikujem te dve stvari. Vođenje ljubavi i seks. Za mene je seks seks, a vođenje ljubavi je nešto drugo. Znači, to je sama ta razlika. I da se nadovežem na pitanje od malo pre. Znači, obično ako imate seks sa osobom koja vam odgovara i s kojom želite da vodite ljubav, a hoćete da imate te vizije, seksualnu maštu, da vam to bude opširno, znači, još se nijedan put nije mi se desilo da mi kaže nešto nije mi bilo dobro ili si me nešto, nisi se pokazao dobro. Obično je to, uvek je to bilo da zadovoljim 80% partnerku. Znači, i pred kamerama i privat. Tako je, znači da na prvom mestu ja se trudim da partnerku zadovoljim, da njoj bude dobro. Ako je njoj dobro, onda je i meni dobro. To je neko moje razmišljanje, da ja mislim da je tako, tako bi trebalo da bude. Jer većina muškaraca... Da li je istina da je sirotinja izmislila ljubav da bi imala seks za džabe? Ne znam, moguće, moguće, ne znam. Nisam baš upućen toliko u to, ali možda, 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 ne znam, za to ne bi znao da odgovorim. Seks je najstariji zanat na svetu. Seks, prostitucija postoji već, jel tako, koliko? 1000 godina unazad. Ali, i to su, prostituciju su najjače žene, najbogatije žene, ne beda i sirotinja. Naučno je dokazano da su žene koje su bile imućnije pre 500, 600, 700 godina, lupam već kad je to počelo, da su žene koje su bile imućnije, jer one su same primoravale na taj seks, razumeš? Pa su onda imali seksualni odnos, recimo, sa Nešom, i Neša je izvadio kilogram žita i dao je kilogram žita, a ona kući ima 50 kilograma žita. Pre je ona imala takve asolucije i takve varijante neko ona žena koja ima pola kilograma žita kući. Pa dobro, da bi otišla da zaradi. Često su žene iz visokog društva neuporedivo raskalašnije od nekih mučenica kojima nije ni dočeka. Jeste. Jeste. Kako su tvoje iskustva? Pa bilo je toga. Bilo je, mislim, dobro, sad, ajde. Mislim, ovo će gledati žena moja, ne smem baš puno da pričam. Ali, bilo je i takvih kombinacija. Bilo je, da. Imućnih gospođa, dama, opet kažem, to je sve diskretno, pa dobro, samo na pozi. Ali one su često pohotnije, raskalašnije nego neke druge žene. Pa naravno, znači, ako je gospođa koja je imućna... I zahtevnije su u seksu. Pa i nisu baš puno, meni se to nije desilo. Znači, bilo je tu gospođa, dama koje su imućne, jel tako? Dogovorimo se diskretno, dogovorimo se oko cene, nikakav problem nije. Ima, i one imaju sve u životu, samo sve, šta im fali? Verovatno to što ja radim i čime se ja bavim. Imaju para, imaju zdravlje, imaju sreće u životu. I one hoće... Ne, možda imaju čak i to. Možda imaju čak i to, ali su, baš zato što su imućnije, što su, imaju... jel malo više onog što druge žene nemaju, pa su onda rešile, ajde da proba malo još nešto više, jel tako? Da, jer vi ako vozite Mercedes, vi nećete da kažete, hoću da prodam Mercedes da kupim Fiću, nego ćete da kažete, ajde da prodam Mercedes da kupim Ferrari, da, jel ona, tako? I oni imaju sve u životu i hoće profesionalca u krevetu, kao što si ti. Neće nekog čoveka da ih mrljavi više. Da. Dosta su ih
žvalavili, balavili. Da. Jeste, i to stvarno, i one jeste. Hoće da ih neki profesionalac propisno rasturi poput tebe. Pa ajde da kažemo da je tako. Da. Jesu one tebi se žale na taj svoj promašeni život bez pravog muškarca? Ne, mene to mnogo i ne zanima. Jer ja kad stupim u takav kontakt i u takvu situaciju, kod mene je to čisto ono... Ti kažeš, ja nisam psihijatar. Tako ja, je. Ja ne slušam, ja sam čovjek od ja akcije dođem, i ti odradim kreneš. Šta treba da odradim, sednemo naravno, popijemo piće, šta već, ako je tu neki ručak, naravno, dogovorimo se šta treba se dogovorimo, krećemo, odradimo šta treba da odradimo, ti imaš svoj život, ja imam svoj, to je to, vidimo se drugi put ako trebamo jedan drugom i to je to. A sad, njene priče, uopšte, naravno, saslušam ja, ali mene to najmanje zanima, kao što i nju ne zanimaju moje priče. Znači, mi smo tu da pomognemo jedan drugom, je li tako? To je jedna ispomoć, humanitarna tako pomoć, je, tako ništa je. Više. Tako je. A jel ti se one žale na muževe, na da, ljubavnike? Da, ima što, kako ima. To izgleda? Ima jel sve. Jel ti možeš to da slušaš? Ne mogu, naravno da ne mogu. Naravno, jer ja imam, naravno, svojih problema, kao što nekog drugog ne zanimaju moji problemi, tako ni mene ne zanimaju, mogu ja da saslušam, ja sam... Dobro, praviš se da ih slušaš. Tako je, ali ipak one znaju da sam ja došao samo zbog posla, da odradim to što treba da odradim, da uzmem taj novac za koji sam plaćen i da teram dalje. Jel te ponovo zovu zadovoljne da nastupiš u istom krevetu? Da, naravno. Naravno. Dešavalo se, recimo... gde odem prvi put, pa naravno tu se desi i drugi, treći je već posle već šta dalje, ali što se tiče tih privatnih kombinacija nikad mi se nije desilo gde sam išao prvi put i više ne, znači moralo je da dođe najmanje dva puta. Znači gde nema sam. Kreveta u kome više puta nisi nastupao. Tako je, baš tako. Jel te časte? Da, oduševljene. Naravno. Bude da. I bakšiša tu. Od one određene cene koje se dogovorimo, bude čekaj, bakšiša. Čekaj, bakšiš je ono izraz zadovoljstva, znači ono što ti plate mimo dogovorene cene. Tako je. Bude tu recimo određena suma novca za koju se dogovorimo da radimo, odradim, dobijem taj novac i bude opet na kraju, e Nešo, bio si okej, bio si fantastičan, izvoli da te častim još nešto i to je to. Mislim, naravno, ja nisam ljigav na pare, okej. Okay. Kako si uspeo da ubediš svoju suprugu da ti se ne meša u privatni život? Znate kako? To je ideal svih muškaraca ove planete. Jeste. Evo ja ovom prilikom ću to da kažem glasno i jasno, da ja pozdravljam sve žene, cenim i poštujem, naravno, kao i svoju ženu. Ovaj posao koji ja radim je kod nas u Srbiji, prelepoj našoj Srbiji, koju puno volim i nikad ne bi otišao iz Srbije, je stvarno identičan posao. Znači, nikoga ne radi u Srbiji. Ne postoji porno glumac u Srbiji koji radi ovaj posao, sem mene, već 11 punih godina, profesionalno. Da ni jedna žena, ja mnogo drugarica imam, prijateljica, komšinica, sa mnogo žena u toku dana pričam, nijedna žena, što smo to pričali malo pre, ne bi dozvolila svome mužu da se bavi ovim poslom kojim se ja bavim. Ja opet kažem, ja svoju suprugu cenim, poštujem šta i volim, kažu naravno, druge žene, ali ja sam svoje supruzi rekao da je za mene to samo posao i da sam se našao u tom poslu i da ću od tog posla da živim i dokle god budem mogao da radim ovaj posao, ja ću da radim. I da se bavim ovim poslom dokle god budem imao snage i moći. I ono malo atoma. A da li supruga ipak sumnja da ti to ne radiš baš strogo profesionalno, nego da ti više uživaš u tom? Dobro, ne. Supruga može da sumnja. Naravno, tu ona sumnja. Ona kaže, e Nešo, ne radiš ti baš to sada bi išao, nego ideš i malo što ti je lepo. Naravno, ima tu lepo. Znači, ja sam spojio lepo i korisno. To su te dve stvari gde retko ko može, gde može da se spoje, ali ja sam našao takav posao, eto, spojio sam i lepo i korisno. I znači, pronašao sam se u tom svetu, u tom poslu i od toga živim. Ali, kažem, znači, ja sam to dokazao da ja i dan danas živim sa svojom suprugom, ni u jednom trenutku nisam svoju suprugu ostavio, niti bi je ostavio. Živim sa svojom suprugom, sasvim najnormalnije, svojom decom. A šta njoj kažu prijateljice?
A dobro, ima. Kaže, znate, moj suprug je pornogu. Ja ima, živim, to sigurno bilo neke je, naravno, situacije. Naravno, naravno, jer ja živim u Obrenovcu, u mom prelepom Obrenovcu, ja moj Obrenovac volim. I ima tu komšinice, prijateljice. Ja bi ima zajedljivi komentar. Tako je, jao, goco, žena mi se zove Goca, jao, goco, kako ti možeš ovo, kako ti možeš da trpiš ovo, kako ti ono, a to su sve, ja mislim, one žene, one, kako da ih nazovem, licemerije, da li su ljubomorne, šta su, naravno, opet kažem da retko koja žena u Srbiji dozvolila bi svome mužu to da radi, ali jeste i moja supruga je to pretrpela gde je, možda i dan danas neko od komšija, komšinica, žena, prijateljica, drugarica i dan danas je neko uporno to govori kako možeš to da drpiš, kako možeš, jel ti znaš šta on radi, čime se bavi, a sad moje mišljenje na to da je to za mene sasvim jedan najnormalniji posao. Kao što ga ljudi rade u inostranstvu i tamo je to sasvim normalno. Eto, tamo je to častan posao. Tako je. To i ja hoću da dokažem svima da je to sasvim najnormalniji posao. Znači, i ti doživljavaš tvoj posao kao častan posao. Tako je, častan posao. Znači, ne radim ništa što je nelegalno. Pošteno odem, pošteno radim, pošteno se oznojim i pošteno zaradim taj novac. I pošteno ga donesem kući i potrošim ga za svojom porodicom. Ti u znoju tela svoga zarađuješ i od toga živiš. Tako je. Sad, dalje je to protivzakonito, da li nije, ima ko razmišlja o tome i ko vodi računa, pa ako je to nešto stvarno protivzakonito, što ja radim, evo ja sam na raspolaganju, neka me vode u zatvor, doživotno odmah. Ja sam Marko, završio sam režiju na FDU pre 4 godine. Kad te to lenin, odeš posao? Ne, ti bre, kokosko, mamu ti jebem, si navaran taj kurac ko nenormalna. Ovde nema umetničari, ovo je samo zarad. Ja sam Una Savić, imam 31 godinu. Ja sam propala glumica. Hej, moja dušica, izbaci bubice iz svoje lepe duše glave glavice. Volim kameru. Još uvijek sam heroin. Pomalo. Imam sidu. Gotov sam s poslom. Dobrodošli u Porno Kabare. Prvo porno pozorište na Balkanu. Seksualno obrazujemo Srbe, širimo vidike. To je naša gerilska misija. Vodit ćemo vas tamo gde nikada niste kročili. Karac koji je postigao najveći uspeh u pornom biznisu, to je Baki Jakić, Sarajlija, jedan izuzetan čovek. U svom prvom filmu, kada se pojavio, u uvodnoj reči on je rekao nešto što ja dan danas koristim kao tačno i kao odgovor na tvoje pitanje. A u muškarca bitno je da mu je vazda čvrst. To je dovoljno. Prema tome, ako gospodin kamerman ima tu osobinu da mu je vazda čvrst, može se okušati i to da li uspješno u ovom žanru. U žanru, odlično. Znači, i ostali seksomani, evo klima. Čim klima znači da klima, jer treba da klima. I zato sve klima kod nas, dragi moji seksomani, večeras. Dozvolite mi da predstavimo našeg večerašnjeg drugog gosta, našeg mladog seksomana, Neša. Seksoman, idemo! Veliki pozdrav! Pazi njega. Zdravo, dobro večer, Nole. Sve najbolje. Želim da ti se zahvalim što si me ponovo pozvao. Sedi mi ovako zvanično, mislim samo da pozdravim. Govorili da smo pisali. Nešto legendo, nešto se ojačao. E, smem da sedem, smem naravno. Naravno, samo ti treniraš redovno, a? Tačno. Redovno trenira nešto, redovno. Evo, kao prvo da ti se zahvalim što si me ponovo pozvao u tvoju novu emisiju, novog serijala i uvek ću ti se odazvati jer ti si izuzetan i hvala, dobar si u svom poslu i da ne budemo, ali kaže u gosta se ne dolazi praznih ruku, evo tako da sam ja poneo časopis gde sam ja tu na naslovnoj strani. U akciji. Naravno, da. Evo, znači, dragi moji seksomani, se može kamermani, se može ovako bolje. Hoćete malo da istresemo ovako? Ajde. Nole, nemoj, može poprska nešto, ne? Evo šta sam ja okrenio. Ne, tresiš ti. Rizično je, Nole.
Ja baš okrem. Dobro. Neša je inače momak iz Obrenovca, tako? Da. Živi, radi u Srbiji, širom Srbije, u Evropi. U svetu. U svetu. Tačno. Voli to da radi onako kako treba. Šta je bilo zapravo presudno da ti kreneš pričom pornoglumca? Pa ništa, jednostavno mi je palo na pamet. Pre nekih 9 godina. A posle mu je palo i nastavak delove tela. Tačno. I volim, dan danas. Uvek volim kada ubaci tako nešto. Ali dobro. Ne ti ubacuješ tako po nešto. Pusti se nešto, nemoj da se... Nole, moraš shvatiti jedno sad. Kad imaš za gosta ovako potencijalnog pornoglumca, najveća greška koju možeš da učiniš je da kažeš opusti se. On mora uvek biti napet. Jer ako se opusti, gotova mu karijera. Ne, ne, imam jedan mali problem, Nole. Stvarno imam mali problem kad su kamere u pitanju, reflektori. Ne odgovara mi muško društvo. Uvijek sam navikao da imam neko žensko pored sebe kad su kamere u pitanju. Ajmo mi da izađemo pa... Nole, ja se onako izvinjavam. Mene čekaju tri prstate plavuše. Ja idem sada da... Upravo sam ja sam bio na snimanje, da. Ne, ti ćeš tek doći po scenariju. Ovo ja dolazim, dragi mi, jedan dođe, drugi prođe, jedan ide malo kres varijanta, drugi dođe kres varijanta. Ali dobro, mora da nas razumeš tako je u našem biznisu, poslu, pa... Naravno, šalimo se. Nole, težak nam je posao, ali mi smo laki muškarci i šta ćemo, moramo, tako se ponašamo, stavu sa time. U to ime ja vas pozdravljam. Nešo, nemoj se obrukati. Naravno, ne, vidimo se na snimanju. Ne opuštaj se u emisiji, uvek čvrst. Nešo, zašto si ostao jedini pornoglumac u Srbiji? Šta je bilo s tvojim prijateljima? Šta se desilo? Pa ne znam. Stvarno ne znam. Koliko vas je bilo? Pa bilo je nas par. Znači ja kad sam počinjao ovaj posao da radim 2000. godine, bilo je nas par muškaraca, jel u Srbiji, koji, jel tako, dešava se, bilo je posla, bilo je snimanja, milion puta je bilo gde smo se svi zajedno okupili na jednom te istom snimanju. Ali kako evo godine teču... Zašto su oni napustili? Šta ti kažu? Pa ne znam, opet imam malo slabije kontakt sa tim kolegama. A dobro, ali šta su ti oni rekli? Ali sam ja nešto načuo iz nekih mojih izvora, nemam pojma, da jedan se povukao... Jer je previše mršao. Pa dobro, verovatno to, takve komentare ja čujem. Jedan se povukao što je... mršav, drugi se povukao da ga devojka ne prepozna, zaljubio se u devojku, neće više da radi. Ako ga bude devojka provalila da je porno glumac, onda će da ga ostavi. Jedan se povukao zato što je ne da mu mama i tata, čuli su čim je počeo da se bavi, bavi se nekim olerajem, vamo tamo, tako da su se povukli i eto, ostao sam ja jedan. Koliko devojaka se bavi pornografijom u Srbiji? Slušajte sad, ja to ne mogu da dam tačan odgovor koliko se devojaka bavi pornografijom. Ali srećeš ih na snimanju. Ali, pa da, obično se dešava da devojke koje srećem iz Srbije na tim snimanja sretnem samo tad jedan put i više nikad. Jer obično su to neke devojke koje se jave na to snimanje i onda dođu kao iz tih nekih razloga kojim je, eto, potreban novac za garderobu, za džeparac, za šminku, za more i eto. I onda dođu, odrade to jedno, dva snimanja koje su devojke prelepe izvanredno. Znači, ja mislim da bi za njih, kako dobro izgledaju i prelepo, da bi za njih ta, jel, porno karijera bila mnogo, mnogo bolja, gde bi zaradili mnogo, mnogo više para, ali, eto, dođu kao pojave se na snimanje, e, hoću da odradim jedno, dva snimanje, treba im par, idem na more. Druga dođe, e, frka mi je, treba da platim stanarinu. Treća dođe, e, treba da kupim garderobu. I onda, obično se to tako dešava. Što u Mađarskoj to nema, u Češkoj i već, šta ti ja znam, u Americi. I tamo su porno glumice strogo profesionalno. Ako si porno glumica, onda si porno glumica i onda se baviš tim i onda radiš to profesionalno. Kao i porno glumice. A znači nema ovo ovako za džepara, da se snimaju porno film? Ne, ne, ja to nisam sreo u inostranstvu. Toga nema. Ne, ja. Nisam čuo još da to rade porno glumice. Ako si porno glumica i ako hoćeš da se baviš porno glumom, onda to radiš. I ako je znam porno glumice iz inostranstva, to rade već godinama. I porno glumci isto. I od toga žive. I od toga žive sasvim normalno, da. Postojale su legende o našim momcima koji su 70-ih, 80-ih snimali porno filmove u Švedskoj, u Nemačkoj. Da li si upoznao ti neku od ne, tih legendi? Dobro, oni su stariji od mene, ja sam mnogo mlađi, ali znam jednog gospodina koji je, jel tako, 80-ih godina snimao te neke naše
porno filmove za naše tržište i verovatno je snimao nešto za jel strane. Kako se zove? To je gospodin Senčanski, ali on više ne radi, jel, on je sad, jel tako, u godinama, ali on je, ja mislim, prvi koji je, kojeg ja znam u Srbiji počeo da radi to nešto, odradio je tih nekih par filmova, ali tako da sad ne znam već ko je dalje između tog perioda 80-ih, 90-ih, ko je radio. Ko je tvoj porno uzor? Pa Rocco Siffredi, Manuel Ferrara, Joe Silvera, Steve Holmes, ima tu dosta, Brandon Iron, s kime sam ja čisto, ono, lično se upoznao i pili smo piće zajedno. I ima svoju porno produkciju u Americi. Ima, ali mnogima... Po čemu se te najveće porno zvezde razlikuju od običnih porno glumaca? Ako ste profesionalni pekar i mesite burek, hleb ili lisnato testo, nije isto kao onaj što samo mesi hleb, razumete? E, tako isto i u našem poslu. Oni su ljudi koji rade 15 godina već, i dobro, ja radim 11, oni recimo rade malo više od mene, rade u takvoj zemlji gde je sve normalizovano, sve legalizovano što se tiče pornografije. Mnogo veći, to je poštovano zanimanje. Mnogo veći budžet je nego u Srbiji. Svaki drugi dan imaju snimanje, a ja od pre 3 godine recimo imam jedno snimanje mesečno. Zanimanje pornog umca u svetu je poštovano. I to su javne ličnosti koje izlaze u novinama, o kojima se piše. Tako je. Na internetu su sajtovi sa porno sadržajima neuporedivo gledani nego ovi sa umetničkim ili informativnim sadržajem. Jesi li ti zvezda interneta? Pa znate kako, na internetu imamo ih filmova, da, i dan danas uđete na internet, imamo ih filmova. Ovde u Srbiji, što se tiče medija, novinara, televizija, ljudi me cene, poštuju, pozivaju me... A gde se prodaju tvoji porno film? Pa ima ih i na trafikama u Srbiji, a ima ih i u inostranstvu, a ima ih i na stranim porno sajtovima. I prepoznaju te na ulici? Da, naravno. Jel te neko može prepoznati obučeno? Naravno da može, da. Naravno da može. Po čemu? Pa ne znam, verovatno, zato što sam identičan, plav sam, eto, jedan jedini, i onda mislim da, kao što je jedan jedini Bata Živojinović i, nemam pojma, jedna jedina Severina, tako sam i ja, jedan jedini Neša, i onda sam vrlo prepoznatljiv i ljudi me prepoznaju. Gde god se pojavim, gde god izađem, da li je to autobus, da li je to prodavnica, da li je to shopping centar, da li je to pekara. Da ti neko dobacuje nešto ružno? Jesi imao takve scene? Pa da, bilo je. Šta su pričali? Ali ne, vrlo malo. A dobro, ispričaj, šta kažu? A bilo je, gledaj onaj kreten, vidi ga onaj porno glumac, indijanac, znaš. Mislim, bilo je toga samo što... Jesi došao da skoči, da se obračunaš s njim? Ne pada mi to na pamet. Ti to dostojanstveno tad dobacivaš? Tako, ja sam naravno pristojan dečko, normalan, kulturan, tako da... Svako ima mišljenje, svoje mišljenje, ko će šta da kaže, mene to ne zanima, mislim, ja znam ko sam, šta sam. Vrlo malo od takvih slučaja je bila. Obično imam dosta mojih drugova, prijatelja koji me podržavaju, koji me gotive, koji stoje iza mene i koji me i dan danas podržavaju. Nešto, slobodno radi, radi taj posao, bavi se tim, ako možeš s tim da se baviš, bavi se, i sam sam sebi rekao da je to. Tako da uglavnom me ljudi pozitivno gledaju, cene me, poštuju me, prepoznaju me. To sam teo da kažem. Je li tebe nekad nešto bilo u životu sramota? Pa bilo je dosta puta sramota. Ne znam u kom smislu sramota. Je li ima sramote u seksu? Naravno da nema. Za mene to ne postoji sramota u seksu. Mislim, to ne postoji? Kakva sramota, mislim. Ne znam zašto bi me bilo sram ako sam s partnerkom. Šta da kažem, izvini, da li smijem da te poljubim, je li to? Ili izvini, ili... smijem da te uvatim za guzu, ne. Da. Ne, toga kod mene nema. Nema, te odmah se stupa u akciju. Naravno, da. I nijedna te nije odbila? Pa dobro, nijedna nije. Nisam ja... Ne znam, ko već da me... Ricky Martin da me nije, ali... Bilo je tu, ali...
obično ja sam to, i ako hoću nešto da uradim, ja to uradim na mnogo diskretniji način, fin i kulturan način, tako da i ako se nešto desi, desi, ako se ne desi, okej. Okay. Ili imaš žvaku za svaku ženu? Imam. Bukvalno imam. Za svaku. Za svaku imam odgovor, za svaku imam pitanje i podpitanje. To je ono čime pridobija žena. Kad stupi u akciju, ti si profesionalac. Tako je, tu nema da se omaši, da. E, ali teško je doći do te akcije, da. Kod naših žena. Nije problem akcije, akcija je okej, okay. Ja se ne plašim akcije. Problem je kako doći do te akcije, e. Znači to. Da, da. Treba da kaže da. Da, e, ona kad kaže da, sve ostalo je na meni posle. Da, sve ostalo ali je samo je problem što naše žene, zašto naše žene kažu ne, a misle da? E, pa ta ženska sujeta, to je... To je mnogo veliki pojam sad za razmišljanje, ali ne znam, ja se to pitam već godinama, ali ja mislim da ću jednog dana da otkrijem to i radim ja već na tome, da ipak ono što misli neka kaže, pogotovo kad sam ja u pitanju, ako misliš da budeš da, sa nešom... Da, onda reci da. Tako je, naravno. A ne da kažeš ne, a misliš da. Tako je. Znači, da se prekine ta igra skrivanja... Baš tako, baš tako. Nema čega da se stidimo, nema čega da se plašimo. Mi smo Srbi, lep narod, lepi momci, lepi ljudi, lepe žene, lepe devojke. Zašto se stidimo, zašto da se suzdržavamo nekih? To ništa nije strašno, ništa nije sramota. Zašto je sramota pričati o ljubavi, o seksu? Mislim... Da. Ali recimo, mnogi teoretičari smatraju da perverzije ne postoje. Jer ništa nije perverzno ako oba partnera u tome užive. Tako je. Tako je. Jer se slažeš ti u tome? Naravno da se slažem. Jer za tebe postoji nešto perverzno? Pa slušajte, postoji razlika između klasičnog i perverznog seksa. U čemu znači, je razlika? Ovo pitanje je za milion dinara. Aj, ovako odgovori za džabe. Za džabe da odgovori. Da. Pa ne, znate kako, klasičan seks, svi znamo što je klasičan seks, jel tako? Pogotovo, ajde sad pričamo, da se nadovežem na snimanje, ajde da ne pričamo o mom privatnom životu, nego pričamo o snimanju. Evo, dobro. Da. Klasičan seks je klasika. Da li je, da li je klasičan seks u ovakvim vremenima postao pomalo smaračen? Jest. Ja mislim da retko koji gotivi sad... Taj klasičan seks. Tako je. Ja mislim da to možda upražnjavaju na onih nekih 20-ak samo populacije, 80% više sad je gotivi. Prešlo na veće sfere, tako na, je, tako na je. Pravo uživanje. Tako je, ovo je sad 21. vek, mislim da... Otkrivamo sve tabue što se tiče seksa. Kako izgleda taj seks 21. veka? Pa to mora... Ja mislim da to opet... Trebalo bi da dođe neka gospođa... Da to odradi sa mnom pa da vam ona ispriča. Ne, ja vidim, ti se ne snalaziš u ovoj emisiji jer ti si čovjek od akcije, teško ti je da to prepričavaš. Da, da ipak... Ne znam, ipak je ova emisija koju gleda ta malo šira populacija... Pa dobro, nije valjda da bi generacija se... od da. Do, ali mislim da se trudim da odgovorim onako što kulturnije i što diskretnije i što finije na, da dam što bolji odgovor, ali ne znam, taj perverzan seks to ne bi baš sada detaljišem o tome, možda kad budemo bili nasamu uz kafu, onda ćemo... Pa dobro, ali ipak, kakav ti seks reklamiraš u tvojim porno filmovima? Je to seks mašte, emocija, ili je to ne, ne. Ono otkivanje i prikivanje? Isključivo kako scenarista traži i onda ako treba da se ubaci nešto, to se ubaci iz moje mašte. Tako je. Znači, mašta je ipak, moja mašta je ipak nešto... Ona je nepresušna. Tako je, što je mene dovelo do samog vrhunca i ovoga danas do čega sam dostigao, ali... Od te mašte se ne živi. Vrlo je teško živeti, ali trudimo se, valjda će biti bolje jednog dana. Koliko u svetu pornografije, porno glumaca može da živi od tog posla? U svetu, to sasvim znači najveće porno zvezde u svetu tako su milioneri. Tako je. Dobro, ne znam da, baš da su milioneri, oni najveći jesu, ali u porno industriji, ako se bavite bilo gde u Evropi, možete solidno da živite od toga. Znači, solidno možete da živite ceo mesec, mislim, normalno. Dok ja, recimo, zavisi u toku meseca, zaradim neku određenu sumu novca, pa to što sam zaradio ovaj mesec mogu da živim u narednih tri. A sledeći mesec zaradim gde ne mogu da
da živim ni 5 dana, razumete? I onda je sve to prosipanje i šupljeg u prazno. Kad pogledate, to vam dođe na isto. Znači, ti porno glumac u Srbiji ima rang radničke klase. Pa, tako, moglo bi se reći. I tolika je besposlica u tom, na tom porno tržištu da, da, uskor, da, se, da se s tim poslom u Srbiji bavi jedan čovjek, to jest ti. To jest ja, da. Jadna Srbija, na šta je spala, tako je. Ovo je bila emisija Goli život. Hvala puno, drago mi je što ste me pozvali u emisiju i vrlo rado ću biti vaš gost. Pozdravljam sve one koji me znaju, prijatelje, familiju, rodbinu, naravno moj Obrenovac, moje drugove prijatelje i veliki poljubac za sve. Hvala što. Dženja. Pružit ćemo vam perverzan i dobar seks. Šta je ovo, majko moja, svi vole grub seks, jedino ja volim nekako lagano, perverz, znaš, polar. Volim onako, znaš, nežno, pa onda grubo, pa nežno, pa grubo, aha, znaš, ono da varira. A reci mi, si imala neki seks, recimo, sa dva, tri tipa u isto vrijeme? Da, sa dva. Sa dva tipa, jesu? Da, bilo je jedno. Ubili sa tri.